Čeka, idemo redom, ako Haugesund na Tromito Stojiće. I kakva prva prilika za Sarajevo! Biš igrač Arsenala, ja Pitu. I pogodak! Pogodak! Mislim da će sada Grci krenuti onako sa nekim svojim forama i fazonima. Čovek koji izveo korner kod gola, Pitu. A pričali smo o njegovoj karijeri. Sačekat će sada da mu se ukaže pomoć. 9 godina Mario Bari, Stojčev! Evo kao proti Haugesunda je probao Stojčev. Dalje korner, to biti nagrađeno. Velkovski! Velkovski! Evo tamo Okića u šestestercu i Bilbije. Tavlaridis izbacio. I pogodak! 1-1! 1-1! 1-1 Bojan Puzigača! Za razliku od ovog Rotla, ovo je prekršaj! Ovo je prekršaj, tako je! Idemo na korner koji će izvesti sami Radovac. Šansa nova! 96. golobradi dečko divova. Radovac! Će namo je malo ispustio. Opet trebamo paziti na njihove visoke štopere. Dobro je, tako se to treba raščićavati. Ike, naravno, nova bomba prema čenstvu. Posledu lopte, samo još da dođemo do prednosti u golovima. 53. minut, prvi korner za Tromitos u nastavku za klub iz Atine. Treba da uprati Bandović. Boka, sudarili se dvojice igrača Tromitosa. Evo prilike! Neka, treba nastaviti. 1-1, još u 26. minuta nakon Evrogola, Puzigače! Tatos. I gol! Stojčev. Sa 2015. u Ligi Evrope. Stojčev. Koje Sarajevo prima, pa gotovo, pa u našem stilu. I sad to nije bilo toliko spektakularno. Da će namo bude baš na veliki mukava. Hajde vidimo, imaš nadoknade uz ova 3 minuta. Stojčev! Stojčev!